odlično, nikad bolje. Tako i izgledaš. Da li sam ja sve lepo rekla u najavi, pošto su se ovdje svi čudili dok sam najavljivala? Ja sam to onako ukratko neke teze napisala iz razgovora sa tobom. Odlično si rekla, ništa nisi pogrešila. Nisam ništa pogrešila. S kim si to delila, dečka? Mene to najviše zanima. Da počnemo od ove cimerke ili od čega? To me najviše zaintrigiralo. Pa mislim da će to sve najviše da zanima u suštini. A sa Mrvicom, to jest mi smo dobro, nismo delila dečka. Čekaj, Mrvica ti je bila cimerka? Pa radila smo zajedno, ali upoznali smo se u Budi. I tadašnji moj momak je pozvao u stan nju i ona dolazi i kaže da li je moguće da zoveš bivšu devojku kod sadašnje. I on je očekivao svađu, da se mi čupamo za kosu, pošto jako voli da se devojke čupaju oko njega. Oni su se raspravili, a nas dve smo sedeli na kafu. I on je tu izgore. Stvarno? To je strašno. Da li može da se desi ponovo slična situacija sada u Beloj kući? Pa za sad mislim da ne može, nema nekih na koje bih bacila oko. A koliko inače to trajalo, Stani, ako sam dobro razumeo? Ti si imala dečka koji je bio sa Mrvicom, je li tako isto vreme kad i s tobom? I koliko je to između njih dvoje trajalo, između Mrvice i tog momka? Pa to je trajalo nešto kratko, kako sam ja nju razumela. Došla je u san, mi smo se poljubili u obraz, javile se jedna drugu jer smo se poznavali iz Budve i sela na kafu. U Budvi se često dešavaju neke situacije vezane za razne učesnici i komentari. Već se smeje publika. Već se smeje publika, pa šta se radila u Budvi? Ali verovatno se smeju, izvini, zato što ovde često nam devojke kažu i momci šta se desi u Budvi, ostaje u Budvi, da li je to i kod tebe slučaj? Boga mi, Pinkere, skorna od sada. Bolje kaži. Ja sam skroz iskrena što god me neko pita, odgovorim i progovorit ću me i niko ne može da preti kao nekima. Nemoj da pričaš o meni, kao na primjer Mrvici, ja sam došla, podržat ću je i reći ću javno sve. A šta imaš da nam kažeš, eto, na primjer, o njoj, s obzirom da se poznajete, onda ćemo da te pitamo i za ostale učesnike za koje budeš želala da izneseš ono što znaš, s obzirom da sam imala prilike da razgovaram kratko sa tobom i da poznaješ još neke. Pa, poznajem još neke. Pa, da, poznajem Marka, upoznali smo se u Budvi. Zezve. Da. I baš u Budvi. Da. I prijateljstvo ili? Ne, posvađali smo se zapravo, tako smo se upoznali. Ispred jednog kluba, tu je bila neka svađica i kad dolazim do situacije, moj rođendan i tu moj tadašnji momak sedi i kaže doći će neki Crnogorac, kao pomeri se tamo. Ja rekao dobro, kad oni se javlju, kad dolazi Marko. Tebi uvijek nešto sa nekim ljudima? Pa što da se pomeriš kada dolazi on, mislim? Pa kao da se pomeri on i on iz Crnogorane, jako ljubomoran. Jer on može da bude sa svakom, znate, ali mene ne smije niko da pobude. Ko može? Marko Zec može da bude za njen dečko tamošnje. Tako da bio na mom rođendanu, posle mi se javio, ali nakon toga je ušao. Pa da li je bilo nešto između vas dvoje, da li ti se udvarao, da li je pokušao da dopre do tebe na taj način? Pa dobro, svima se on malo udvarao donekle. Udvarao se naravno za mene kafu, ja tu poruku nisam videla. Nisi videla ili kao nisi videla? Nisam videla. Ali si sinovala. Nisam videla, ali sam sinovala. Sinovala sam, ja protiv njega lično nemam ništa, družila bi se s njim ovako na kafu, što da ne. A je bilo nešto više sem poziva za kafu, razmenjivanje nekih fotografija? Nije, jer je vrlo brzo ušao u elitu. Niste stigli. Tako da, eto i mene. Eto prilike, pa eto prilike da popijete kafu. Iskreno, meni bi više, to što Gasas kaže čaj, meni bi više ta kafa odgovarala, sada je on i dalje sa Jelenom, pa malo da se tu... Moram da prokomentarišem, eto, baš vezano za Jelenu. I ti si onako crnka i... Vatrena, atraktivna, svakako da jeste. Kako se tebi čini Jelena, Marinko? Nikako. Nikako mi se ne čini. Iskreno, njena energija mi uopšte neće odgovarati. Ona misli da je vatrena, vređa, ali zapravo... To će se promeni kad ja vam dopada. Inače, koliko imaš godina? Zato što mi djeluješ baš mlado, pa čisto da... Imam 21. 21. Kako je tvoje mišljenje o Anđeli Đuričić? Ona je sada aktuelna i negde aktivna za Crnim stolom, u brojnim je raspravama, takođe je i tema drugih učesnika elite, baš zbog tog specifičnog odnosa sa Gastozom. Toliko ste pričali o tom čaju, eto, videli smo i sinoć šta se dogodilo, to mimo iloženje. Kako ti mišljenje o njoj? Pa, iskreno, ne mogu nešto mnogo da komentarišem. Svaku sezonu sam pratila ovu kad sam došla iz Budve, nisam imala kad, onda sam se spremala pred ulazak, tako da ispratila sam samo situaciju za čaj, da je kupio čaj od Šepurke. Ko ti je inače ovako od momaka najsimpatičniji unutra? Ko ti je onako zapao za oko? Ima sad dosta i mladih i lepih, nabildovanih. Kakav ti inače ti muškarac? Pa ljudi, moguće, ja sam očekivala će biti bar neko gde ću bar da bacim oko, ali nema. To je energija. Moji tip jesu, ajde da kažemo, krupni i se to obrali pravi muškarac. Nešto poput mene.
Da, otprilike. Ti tačno. Ne znam na što tačno misliš, na krupan ili istetoviran? Pa i krupan sam, a istetoviran, samo što mi se ne vide sa tetovaže. No, nije to ni bitno. Ali kako kad ima dosta istetoviranih? Tu je najo. Ali, e pa, on je. Sad ćemo odgovore. I ono što si još žela da podeliš sa nama, uskoro, jer moramo da idemo na kratke reklame i brzo smo nazad tu.